Spievaj sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da pevamo zajedno. Danas ćemo da balansiramo vrećicama. Možeš li da staviš vrećicu na rame? Ovako? E, pa to je lako. A čekaj, na glavu, to je malo teže, a na prst? E, a znaš šta sad treba da uradimo? Sad treba da balansiramo i da pevamo u isto vreme. Hajde da probamo. Stavi vrećicu na rame, stavi vrećicu na rame, stavi vrećicu na rame, bez mnogo galame, stavi vrećicu na rame, stavi vrećicu na koleno, stavi vrećicu na koleno, stavi vrećicu na koleno, gle, ništa nije bolelo, vrećicu na koleno, stavi vrećicu na stopalo, stavi vrećicu na stopalo, stavi vrećicu na stopalo, juš, tate je to spopalo, vrećicu na stopalo, stavi vrećicu na leđa, stavi vrećicu na leđa, stavi vrećicu na leđa, ne daj da te iko vređa, stavi vrećicu na leđa, stavi vrećicu na prst, stavi vrećicu na prst, stavi vrećicu na prst, a on mora biti čvrst, stavi vrećicu na prst, baci vrećicu u vis, baci vrećicu u vis, baci vrećicu u vis, a onda igraj twist, baci vrećicu u vis. Baš smo se lepo zabavili. Piši mi kako ti uspeva balansiranje vrećicama. E, ne zaboravi da lajkuješ ovaj video i da se subscribe-uješ na moj kanal. A do tada! Vidimo se sledeće nedelje. Ćao, bubice! Hvala na poseti! Ako ti se sviđa ovaj video, klikni na dugme da ga lajkuješ. Da bismo se i dalje družili, subscribe-uj se na ovaj kanal i posjeti moje stranice na Facebooku, Twitteru, Instagramu, Pinterestu i web sajtu. A možeš i kupiti pesme iz moje radionice. Vidimo se ponovo! Ćao!